Evo, kao što sam najavila na samom početku jutra, sa nama je danas novi načelnik Valjevske ginekologije, dr. Nenad Dimitrijević. Nenade, dobro jutro i dobro nam došli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, Valjevska ginekologija od aprila meseca ima tebe za načelnika, je li tako? Možemo reći da je Valjevsko porodilište i ranije radilo dosta dobro i uspešno, ali evo u ovih proteklih par meseci kada sumirate utiske, šta je to što je novo i šta je to što bi otprilike trebalo da bude još bolje u Valjevskoj bolnici što se tiče ginekologije? Pa ja moram da kažem da je Valjevska ginekologija jedna jako dobra služba, ne dobra u lokalnim okvirima. Toliko je dobra da smo recimo dva puta dobijali nagradu još u staroj Jugoslaviji kao najbolja služba ginekologije zemlje. Znači, to je jedan kontinuitet dobrog i predanog rada i meni je velika čast, ali i velika obaveza što sam sada ja na čelu te službe. Šta vas je do sada činilo zapravo najboljima? Da li je to stručan kadar, da li je to opremljenost bolnice? Pa u jednom momentu smo bili zaista vrhunski i opremljeni, kažem u jednom momentu, ali zato što je momentum je nešto što je u tom trenutku. Ali kao što se recimo neka kola zanavljaju, nekad je Kec bio auto godine u Evropi 68. Mi ga još uvijek po našim ulicama vozimo, ali se voze i neki novi Mercedes i Audi koji su sada 10 puta bolji nego taj Kec. E tako isto, u jednom momentu mi smo bili zaista jako dobro opremljeni, imali smo vrhunski ultrazvučni aparat, imali smo vrhunski stup za laparoskopiju, endoalfu, imali smo nešto što je u tom momentu bilo top maltene u svetu. Mi posle recimo nekih skoro 20 godina smo i dalje na istim aparatima i nažalost više to nije top u svetu, ne da nije top, nego nije ni u prvih 100, 200, 300, 1000 u svetu, znači vreme radi svoje, neki instrumenti zastarevaju, neki aparati zastarevaju. Ono čime ja mogu da se podičim, to je da imamo zaista jedan zaista dobro obučen kadar, gde svaki ginekolog može da uradi gotovo sve što se radi na bilo kojoj klinici u našoj zemlji. Jer morate da shvatite da mi imamo jako mali broj transporta naših ginekoloških pacijenata ka tercijalnoj ustanovi. Naši jedini transporti su praktično tamo gde recimo transportujemo trudnicu sa bebom, da se kao nezrela beba porodi u Beogradu, ne zbog toga što mi ne možemo da porodimo, nego zato što mi nemamo jedinicu intenzivne nege na neonatologiji, znači recimo aparat koji diše umesto bebe, nego da bi se takva beba, znači transportujemo je zajedno sa mamom, da bi se tamo porodila, da bi što pre stigla do neophodnog aparata. Ili recimo transportimo neke žene koje treba da se operišu zato što kod nas nema mogućnosti da dobiju anesteziju za takvu vrstu operacije. Znači, mi nemamo operaciju koju ne radimo da klinika radi gotovo. U tom nekom smislu jako sam zadovoljan što je naš kadar obučen i svaki ginekolog kada je dežuran, ako nas dežura jedan ginekolog, sposoban je da zbrine bilo kakvu vrstu ako treba operacije ili komplikacije koja se dešava u toku njegovog dežurstva. Znači, jako sam zadovoljan lekarskim kadrom, jako sam zadovoljan sestrinskim i babičkim kadrom koji je zaista bez premca. Naše sestre, kad kažem naše sestre, mislim uopšte na način školovanja sestara na nivou naše zemlje, su vrhunski obučene sestre. One gde god odu u inostranstvo, nije čudo što su tako tražene. Gde god odu u inostranstvo, jako lako nalaze posao, njihova je glavna barijera jezička barijera. Sad više i to nije, već od srednje škole se... Pa da, ali kažem, tamo je recimo sestra zadužena za davanje oralne tabletalne terapije i negu pacijenata. Kod nas bre sestre zmajevi. Svaka zna da plasira bolniru, da vensku injekciju da radi ovo. To je tamo za njih nezamislivo. To tamo rade lekari, ali tako? Da, tamo rade to lekari. Kada sam bio tamo, tamo rade lekari.
da kažemo da ste imali ponude, je li tako, dobro, to je da radite i u inostranstvu, ipak ste se odlučili da ostanete u Valjevu. Dobro, jeste dobro, vi ste skromni, ali evo moje da kažem da ste zaista stručan ginekolog koji je došao na mesto načelnika, dakle u Valjevskoj bolnici u ginekologiji, i koji su bili evo prvi koraci da ovo što ste rekli do sada i bilo dobro, da bude još bolje. Svako ima neke svoje snove. Moji su snovi bili vezani za Valjevo. Nisu odlazili dalje od toga. Jesam imao mogućnosti da ostanem u Nemačkoj, jesam imao mogućnosti da ostanem na klinici, ali ja sam jednostavno hteo da radim u Valjevu. E, kad su mi već bili snovi vezani za Valjevo, onda sam nastavio dalje da sanjam. A ti dalji snovi znači da ono što radimo, pokušamo da radimo na najbolji mogući način. Ono što naši ljudi koji rade kod nas u službi rade, rade zaista dobro. Ono što nama sada treba je možda mala neka pomoć u određenim aparatima. Znači, bukvalno nešto što ne zavisi samo od naše manualne sposobnosti, od našeg znanja koje imamo u glavama, nego nam treba i neka aparatura. Dakle, treba nam ponovo onaj Mercedes ili tako najnovitiji. Ne, došlo je vreme da izgleda pojurimo nešto, da se uhvatimo opet za ručku nekog voza koji će nas nositi dalje u budućnosti. Evo da kažemo da je u proteklom periodu građevinska firma Kompresor Ing, je li tako, donirala transportnu izoletu ginekološkom odeljenju. Šta je to što bi možda vama zaista poboljšalo i uslove rada, ali i uslove porođaja? Ja zaista još jednom koristim priliku da se zahvalim mojim velikim prijateljima iz te firme, porodici Tomašević, koja mi je izašla u susret i kupila je ono što nam je u tom momentu bilo najneophodnije. Jer znate da je taj period transporta deteta koje recimo nije nezrelo i koje je neophodan respirator skraćeno sada za pola. Umjesto sat i po do Beograda, od Beograda do Valjeva da dođe sanitet, pa sat i po da ga vrati tamo. Mi sad imamo, znači, od Valjeva ka Beogradu, sat i po vremena i to dete je zbrinuto. Sat i po ne izgleda puno, ali verujte mi, u takvim situacijama neki put je i 5 minuta puno. Tako da još jednom želim se zahvalim toj porodici koja je shvatila našu potrebu i koja je na najsrdačniji način izašla i uslišala našu želju, imala je mogućnost i hvala na tom. Ono što je sada prioritet nam je jedan dobar klinički ultrazvučni aparat. Da kažem klinički, svi ultrazvučni aparati se mogu ugrubo podeliti na ambulantne i na kliničke. Ambulantni su oni za određenu orijentaciju, klinički su oni koji su mnogo precizniji, sa mnogo boljom rezolucijom. Mi imamo nekoliko ambulantnih aparata koji su u različitom stanju. Da, obično nemamo, taj problem kad se dođe u bolnicu, kaže ne radi ultrazvuk. Ne, mi imamo ultrazvuk koji radi, ali on nije adekvatne rezolucije za klinički rad na tom aparatu. Znači, on radi i sa njim možemo da uradimo mnogo toga, ali neke najfinije stvari na njemu ne možemo da vidimo. Ono što bi ja kao načelnik želeo je da pokušamo da nabavimo jedan takav aparat. Pa posle toga, znate, bolnica je jedan ogroman sistem gde vi po inerciji stalno tražite nešto, stalno dobijate nešto za neko vreme i za stalno je potrebno da prođe određeni vremenski period da bi došlo na red opet vaša bolnica za to. Ja, verujte mi, da u ovom momentu nema bolnice, računajući i klinike, koje nešto ne traže od ministarstva. Kada će to doći na red za Valjevo, ja zaista ne znam. Možda će jednom doći. Što bi bilo i normalno da država. E sada, ono što ja želim je da pokušam da animiram našu javnost, da oni koji mogu da nam pomognu, da pokušamo, da ne čekamo, da dođemo na red, jer to što mi čekamo zapravo je za dobrobit žena ovog grada. Svih nas, naravno, i naše dece. Znači, nama kao ginekolozima koji tu radimo, je potpuno sve jedno da ćemo raditi na ovom ili na ovom aparatu. Mi ćemo to uraditi što možemo. Ali je za žene bolje da uradimo neke stvari na boljim aparatima. Znate, neki dan sam, sličnu tema je bila, imali smo konferenciju
kod gradonačelnika gde je i grad stao iza ove inicijative na jedan medijski način da se to sve proprati, da se uradi. I onda sam pročitao neke komentare kao, e, ovo vidi, rekao čovjek, radio, ne radio, njima je sve jedno. Vi morate da shvatite da je to, nije nama sve jedno. Ali ja danas dođem na posao. Ne radi sterilizacija, ne radi operacijna sala, ne radi nam ultrazvučni aparat. Ja ovo sedim na poslu 7 sati, 7 i po sati, idem kući, meni je potpuno ista plata. Kao da sam danas ceo dan bio u sali i pregledao 100 ultrazvučnih pregleda. Vi morate da shvatite da je naš sistem takav. Ne vi, nego bilo ko mora da shvati. Znači, kod nas ista je plata. Radio ceo dan ili ne radio ništa. Radio mjesec dana ili ne radio ništa mjesec dana zato što nema na čemu da radi. Da, ali pritom vi ono što ja želim, automobile, nego ovaj, vodite računa o zdravlju i životima. Ono znači, što ja želim je da kad dođe bilo koji pacijent u službu ginekologije, bude obrađen, urađen i otpušten na najbolji mogući način. Da podsjetimo gledalce da ginekologija nisu samo porodilje, je li tako? Da. Ginekološka služba zapravo... Precizan pregled i dijagnostika. Moram da vam kažem da je ginekološka služba jedna velika služba koja na godišnjem nivou ima oko 1300 porođaja, oko 1000 operacija raznoraznih. Znači, veliki promet pacijenata, kao što ima recimo interno, više pacijenta nego što prođe kod hirurgiju i sve to radimo sa recimo 4 puta manje kadra nego interno odeljenje. Nama treba i kadrovska pomoć. E sad kad smo kod kadra, rekli ste da je obučen, da je stručen, ali jeste, ne dovoljen, ali nam treba još i kadra. Ali nije na stranu, znači na stranu sve to. Ono što mi želimo je da pružimo najveću moguću uslugu svim korisnicima naših usluga. Zapravo, znači svim ženama ovog regiona koje gravitiraju ka Valjevskoj bolnici. To nisu samo žene Valjeva, nego i žene Mionice, Osečine, Ljiga, Pecke, razumete, Uba. Znači, sve te opštine gravitiraju... Ovaj apel privrednicima, dakle, nije samo valjevskim privrednicima. Ovo nije apel još uvek. Obzirom na to da se naša televizija čuje i vidi na teritoriji cijele Srbije, dakle, nije zabranjeno pomoći bilo gde, bilo kome. Ovo još uvek nije apel, ovo je jednostavno upoznavanje sa našim planom i idejama, a kada budemo otvorili određeni žiroračun, onda će biti i pravi apel. Ja znam da li mogu pre tog otvaranja žiroračuna možda da se jave vama ili ginekološkoj službi pa da se interesuju šta je to, šta vam treba? Pa da vam kažem, rekao sam, znači prioritet nam je sada da nabavimo dobar ultrazvučni aparat. Koliko je to para? Pa to je od 50 do 70 hiljada evra u zavisnosti u kakvoj konfiguraciji bi želi taj aparat da bude. Dobro. Onda, kad kažete to, to izgleda zaista puno, ali po Valjevu možete vidjeti gomilu kola koja koštuje po 50.000 evra kako se vozikali levo-desno. Ja ne kažem da bilo ko treba bilo šta da da, jer svi mi uplaćujemo zdravstveno osiguranje. Ja samo kažem da postoje primjeri gde su ljudi koji imaju nešto dali. To je dobra volja. To je društvena odgovornost. Razumete, i nije samo sve u novcu. Vi meni niste dali sada nikakav novac, ali ste me doveli ovde da mogu nešto da kažem. Vi ste uradili veliki korak, razumete. Neki drugi novinari će uraditi isto veliki korak. Svako nek pomogne na način na koji može da radi. A mi ćemo pomoći da radimo najbolje što možemo sa tim. Treba nam CTG aparati, treba nam radio nož, treba nam izolovani pod u sali za intervencije. Treba nam koposkop, treba nam još barem u ovom momentu 4 ultrazvučna aparata koji nisu kao ovaj klinički. Treba nam za neonatološki boks. Služba ginekologije je stvarno velika. Ima osek vantelesne oplodnje, ima osek konzervativne ginekologije, ima osek operativne ginekologije, ima osek patologije trudnoće, ima osek porodilišta i neonatologije. 6 oseka tu radi unutar jedne službe. Razumete? Znači, ogroman broj ljudi, preko 80 sestara, malte ne, i lekara tu radi. To je veliki broj ljudi koji radi, da kažem vam, 1300 porođaja, 1000 skoro operacija godišnje, veliki promet žena koje prolaze zbog koje čega kroz naš odsek. Ja zaista mogu da kažem da mali broj tih žena koje su prošle nisu zadovoljni sa uslugom koja im je pružena na tom odeljenju.
ta inicijativa je samo jedan od koraka. Koliko znam, evo, od kada ste vi načelnik u Valjevskoj bolnici, nema ni po babu ni po stričevima, je li tako? Pokušavamo da poštujemo doktrinu najviše što možemo. Da li su to babe ili stričevi, da li je to ovako ili onako, znači ne želimo da izlazimo u susret nerealnim željama pacijenata, nego pokušamo da radimo onako kako zaista smatramo da treba i kako struka nalaže. Koliko ćemo u tome biti uspešni, pokazat će vreme. Za sada to ide dobro, ali nadam se da će dobro i da ostane. Vi znate da je taj posao kojim se mi bavimo vrlo klizav teren i da ne može uvek sve da se završi ni lepo, ni srećno, ni idealno. Ja znam da će biti sad odmah, nakon ove emisije, gomila žena koja će reći jo, kako sam ja nadarjala u tom porodilištu, jo, šta su meni uradili vamo tamo. Ali verujte mi, ne postoji ni jedna bolnica na svetu, niti jedno porodilište na svetu gde su ušle sve majke žive i zdrave i izašle sa živom i zdravom decom. To je, nažalost, tako. I da pritom nije svaki put greška lekara. Neke stvari... Gledajte, da vam objasnim. Ja kad sam bio u Nemačkoj, tada su već bili u Nemačkoj, to je bilo pre nekih 15 godina. Tada su već bile obučene gomile advokata koje su svakog pacijenta koji izlazi iz bolnice hvatali za ruku i rekli, ajde tužimo bolnicu. Uzmu pare, da. A zašto tužimo bolnicu? Sve mi u redu, ja sam izašao, ljudi su me izlečili, dobro sam. Kaže, pa tužimo neudoban jastuk, loša nega, neudoban krevet, buka u bolnici. Znači, verujte da to što je tada meni bilo nemoguće i nezamislivo, sada je došlo ovde. Sada imate čitave timove advokata koji se bave medicinskim pitanjima. Da li to poboljšava stanje onda u zdravstvu, trudeći se da ne bude primetbi, ili je samo stvar toga da advokati uzmu pare? Moram da vam kažem još jednu stvar. To je jedan veliki mač sa dve oštrice. Zbog toga što mi radimo pod presijom tužbi i advokata, neki put moramo da zanemarimo doktrinu. Jer doktrina nema odgovor na pitanje a zašto nešto nisi uradio. Vi ne možete post festum da znate kakav bi bio ishod. A to je ono čime se advokati jako dobro služe i na šta sud nema adekvatan odgovor. Znači, niko ne može da zna šta bi se desilo da je urađeno drugačije. A uvek može to da vas pita, a da ste uradili, da bi dete bilo živo. Vi kažete, pa možda ne bi. A on kaže, da, ali možda i bi, recimo. I to je ono na što mi ne možemo da imamo odgovor. Mi kažemo, možemo da se držimo doktrine. Doktrina nas ne štiti pred sudom. Znači, verujte mi da je naš rad u neku ruku zaista vrlo hrabar i vrlo herojski kada pokušavamo da radimo sve ono uprkos tome što sutra neko može nas pita, a zašto biste radili ovako? Bez ikakvog pravnog objašnjenja i dokaza da bi bilo bolje da je urađeno tako. Ne znam sada, evo kad već pominjete i te neke negativne ishode, gde se nalazi otprilike Valjevska bolnica? Su li česte greške lekara ili negativan ishod da beba umre? Ne. Gde se Valjevska bolnica nalazi, recimo? Jako dobro. Jako smo dobro kotirani. Sad moram da vam kažem, još opet, ja sad stalno moram da vam kažem. Ali zaista, klinike, klinički centri, su krajnje instance. I kod njih su procenti nešto loši nego što su u bolnicama opšte tipa kao što je, recimo, Valjevska bolnica. Razlog za to je što se svi najteži slučajevi šalju njima. I logično je da oni imaju veći procenat, recimo, i carskih rezova i veći procenat umrle dece ili loše dece ili dece oštećene dece nakon porođaja ili nakon nekih drugih operacija oštećenih pacijenata. Zato što kad kod njih dođe, oni kažu nismo morali da radimo jer nemamo mi više kome da šaljamo. Ali verujte, njih i sud isto tako tretira. Oni kažu, ok, oni su morali, jer oni nisu znali šta više.
Na samom početku sam vam rekao da mi radimo gotovo sve što radi klinika. Zapravo sve što radi klinika. Ali kod nas ti procenti ne mogu biti tako veliki kakvi su na klinici, jer mi opet, ako treba da se transportuje transportni nutero, bebe u stomaku, da se ne bi pre vremena mnogo, u šestom, sedmom mesecu prodala kod nas, mi takve trudnice šaljamo za Beograd. Ili je tamo nega neonatusa kasnije kad se porodi adekvatna, jer imaju intenzivnu negu što mi ovde nemamo. Niti smo projektovani kao bolnica za to. Ali hoću da opet naglasim da ta blizina Beograda je i dobra i loša za nas. U neku ruku je dobra, ali ume da bude i jedan veliki... U kom slučaju je minus? Pa minus je zato što kažem, mi radimo sve što radi Beograd, ali ako se nešto desi, oni će reći što niste poslali na kliniku. A desilo bi se isto na klinici. A klinika kaže, mi smo morali da uradimo, jer mi nemamo gde dalje da šaljamo. Razumete? U tom smislu... Nemate taj... Mi ne možemo da damo izgovor. Na klinici, recimo, dežura 5 specijalista. Plus lekari na specijalizaciji. Ako nas dežura jedan specijalist. Zapravo na taj kadar. Rekli ste da vas nema dovoljno. Šta je to što nedostaje otprilike od... I koliko? Sve. Rekli smo od aparature ispade sve na sadac. Kadar je jako važan i jako bitan. Sada kadar propisuje ministarstvo koliko kadra može da bude. Ja kada sam počeo da radim kao mlad ginekolog pre 23 godine, na našem odeljenju ginekologije koje je pokrivalo i Valjevski dom zdravlja bio je 21 ginekolog. A radilo se manje procedura i manje vrsta operacija nego što se radi danas. Danas ima 8 ginekologa u Valjevskoj bolnici koji su u dežurstvu i još jedan, to je 9 ginekologa. I koliko ja znam, u ovom momentu u domu zdravlja imaju 3 ginekologa. To je 9 i 3, 12. Sa 21 na 12, pa vi vidite koliko da će se... Šta je razlog tome? Odlazak u inostranstvo, penzija? Evo i ovako. Ja sam najmlađi specijalista Valjevske ginekologije, bolnice, koji je dobio specijalizaciju od bolnice i da sam završio tu specijalizaciju, a imam 23 godine radnog staža. Da li vam je to dovoljan odgovor na pitanje šta je razlog? Nije da se nije tražila specijalizacija, nego eto ja sa 23 godine radnog staža sam najmlađi specijalista Valjevske bolnice iz ove službe. Ja moram da kažem da ste ipak mladi, ne znam kakve godine. Znam, ali bilo bi logično da imam recimo specijalistu koji je dobio pre 10 godina specijalizaciju, ali ga nema. Bilo bi logično da imam nekog koji je dobio pre 5 godina, ali ga nema. Evo sad nam idu dva mlada lekara koji su na specijalizaciji ginekologije u oktobru idu za Beograd i za godinu dve oni će se vratiti i bit će prvi mladi specijalisti koji je Valjevska bolnica dobila. Tako da se nadam da ćemo, ima još neke stvari, gradonačelnik Valjeva je ginekolog koji je sada na funkciji gradonačelnika. Imamo da ima dosta razumevanja za potrebe Valjevske bolnice i probleme i da pomaže koliko može. Ali da vam kažem, to bi tako i logično. On je čovjek iz struke koji zna šta je to što je neophodno i zna kako ta služba radi i sa čime i kako radi. Ne samo ginekologija, nego bilo koji segment Valjevske bolnice. Razumete? Tako bi isto bilo logično da neko ko je došao iz pivare zna šta fali pivar ili neko ko je došao iz Krušika zna šta fali Krušiku. To je tako potpuno normalno. Ovo je vrlo osjetljivo. Valjevska bolnica je ogroman sistem. Ogroman sistem, gde imam veliki broj kreveta, veliki broj ljudi, ogromnih troškova, sve to treba podmiriti, namiriti, uraditi. Nije ovo kuknjava. To je moja druga kuća. To je druga kuća svih nas. Mi tamo provodimo više vremena nego u kući. Mislim da provodite više vremena nego u kući. Više vremena nego u kući. Niko ne kuka na tu Valjevsku bolnicu. Mi samo pokušavamo da joj pomognemo. Jeste. A time samo sebi pravimo dodatni posao. Znači, ne bežimo od posla. Hoćemo da radimo. Ali da pokušamo da pomognemo i toj bolnici, da pokušamo da pomognemo i našim svim ženama i da budu mirniji i njihovi partneri i njihova deca zbog svega toga. Znači, na puno mesta smo se razmirali, tražimo, buđamo, negde nešto dobijemo, negde zalupe nam vrata ispred nosa,
neko nešto, neko nam otvori vrata, ali u najavi je jedna lepa akcija i ja zaista mislim, barem po prvim komentarima koje sam dobio od raznih ljudi iz ovog grada, da će biti pozitivan i odgovor na nju. Doktore, hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, nadam se da su i nas uspeli da čuju, pa neke izađu susret koliko mogu. Hvala tebi, Milice, na pozivu. Bilo mi veliko zadovoljstvo. Takođe.